Znaš ti šta je matematika? Matematika je kad se uči i pišu brojevi, slova, i piše se, A gde se to uči uči? se u školi. A šta je škola? Škola je tamo gdje se uči, tamo matematika se uči, a kad ti odmor izađeš napolje i onda ideš nešto sebi kupiš, ručaš i onda se vratiš i opet učiš matematiku, onda pišeš slova, brojeve, radiš nešto, Jel se uči još nešto u školi? učiš, Sem slova i brojeva. učiš pitanja. Kakva pitanja? Pa tako, Ko postavlja pitanje? vaspitačica. Samo ne me pitaš kako je pitanje, to sve. A i u školi imaš vaspitačicu? A učiteljicu? Kako se zove ta učiteljica? Pa, nemam pojma.